Važno je jedno i drugo. Ako su građani dovoljno edukovani, onda neće ni doći do napada i onda pravosudni sistem i tužilaštvo neće ne imati posla u tom smislu. Međutim, ne možemo da se oslonimo samo na to. Ukoliko dođe do napada novinara, a trend povećanja napada novinara aktuelan je i svuda u svetu, nije to samo ovdje na severu tako, onda bi trebalo da pravosudni sistem bude veoma efikasan. A u razgovoru sa kolegama, istraživanja koje sam sprovela tokom leta dokazuju da novinari nemaju poverenja u bezbednostni sistem na Kosovu, da ne prijavljuju napade, ni verbalne, ni fizičke, smatrajući da ti procesi dugo traju i jednostavno nemaju poverenja, smatrajući da neće doći do rezultata, da će ih to samo iscrpeti. Tako da ja kažem, važno je i jedno i drugo, ali je bitno raditi i na edukaciji građana, da oni znaju da novinari tu rade svoj posao i da ne doživljavaju novinare kao neprijatelje, jer nema potrebe za tim. A da bi do toga došlo, moramo svi da budemo mnogo glasniji. I novinari, i organizacije civilnog društva, i političari, da svi zajedno radimo na tome, jer mi stvarno imamo najjače oružje u rukama, mi imamo medije i mi bi to trebalo da radimo svakodnevno.